Neymar. Ovoga srca 49% Bosne. I ti nemoj meni moj Bosni dirati. Oni sad trenutno zovu pola Bosne drugačije. Ovoga srca je 49% Bosne i Hercegovine. Kako je želio ovo? Opa! Ali podbićete se ne pita. Zemlja jebi! Da snimamo kamermanja malo, ajmo. Ajmo brate na kabali, hote kukuru, sistera randa, sistera randa. Oj teta kurva kara, neće mi da zna, neće mi da zna. Davala sam, davala sam je, eto vam je šećeni, davala sam je, eto vam je šećeni, kući nosite. Znao sam da je ovo ti budem ja, tako da ti sodim ljuda. Ja ne vidim na oči. A ne da vidim kako je to bilo. Pa kažem, da ti budem ta, kako da ti budem ta, mi prita, da mi nudiš. Jebote, Mingo! Mingo! Nemoj ovdje pis, pegat! Jedan video imamo već kako kleše, to je dobro.
Guarda,